Ljudi, znači, evo smo na samom trgu, znači ovo bukvalno mogu da prodajem ove stvari, bukvalno. Glavu, brate, glavu, točno. Znači, ljudi, 50. Najjače sam, ali inače, ljudi, uzeo sam babinu majicu, čisto radi fore, ono, razumete, banana meni to, tako da oblačimo. Ovo je jedna majica, evo je druga majica. Treća, ljudi, me gledaju. Ovo je koja? Četiri. Peta. Dobar dan, skladno je, mora da se obuču. Mnogo je klad! Šesta, ljudi, evo još jedna majica. Gdje si, brate? Sedma. Osma. Evo, ne mogu. Devet. Koji je broj? 45, obučiš ovaj sve, 46, prosto 47. Paski. Ne mogu gledati. Što pomoći? Kako možete? Koje je ovo gledati? 4 sas. Ljudi, 4 sas. Idemo gledati. Šte namestite? Kamera nam pomoći. Tako da, ljudi, idemo da pravimo spodnju pogradu. Ćao. Ribe su u šoku, kao ko je ovaj? Kao, niko ne konta, brat. Batinu uskoro. Jo, prijavila mi se! Bravo, brat. Si dobar? Evo, stoji! Jesam najjači? Jesam najjači, brat? Braće me prebije. Koliko sam jak? Jesam jak, gospođe? Snijam sebe, ne smijem vas. Jesam jak, stvarno? Ja. Eto, ljudi, znači, dobio sam kompliment. Ćao. Prebići me, brat. Ćao, brat. Bati me u sun. Znači, ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Zapratite me na Instagramu, linka Stojko. I ljudi, mislim da je to, da sam uradio sve kako je trebalo. Evo, brat se javlja. Idemo da se presvučemo. I to je to. Ne mogu reći. I ćao, ljudi, ovdje Ančićka. Što se tiče challenge-a kog mi imamo danas, on glasi ovako. Znači, možemo da obučemo i dukseve i majice i jakne što god, samo je bitno da imam 50 slojeva odeće. Ja apsolutno nemam pojma kako ću to da izvedem, sad ćemo da pokušamo. Znači, ja imam u glavi da ja lijepo probam, znači prvo potkošulje, evo, znači ovo nam je prva koja je na meni. Da, znači, stavim jedno 5 potkošulja, onda 5 dugih rukava i onda uske majice, one kao s kratkim rukavima, pa široke majice. A još pametnija stvar što sam se ja šminkala, a sad stavljam bele majice. Ok, dobro, evo ga, druga majica. Trebam još pokušati. Ovo je treća. Ovo je četvrta. I još ima, mislim. Gledajte koliko ovo debelo. Gledajte ovo koliko je debelo, ljudi. Ljudi, ja ne mogu od mojih oblina koji su sada dodatno
oble uz pomoć ovih majici da... Dobro, ovo je baš širok. Ovo je gore od svakog mogućeg časa fizičkog, znači ovaj rad. Ovako jednu ruku ubeciš, drugu ruku pa spuštiš. Jednu ruku, drugu ruku pa spuštiš. Pa postajemo ninja ratnici. Znači, ovo je jedna moja spavačica veća nego sve ćaleto. Zajedno. Sad ćete vidjeti koliko je rastavljiva. Kako je dobro. Ja sam onaj Hulk. Čekite, čekite. Znate kako bi izgledao Harry Potter da ima 100 kila? Ćao svima, ja sam Harry Potter. Sim za labin. Ala hada! Pravit ćemo se da ovo štapiće ne daljinski. Nemam šta da se radi. Ovo ne može se naučiti. Znači, vidi, izgledam ko ono zvonar Bogorodičke crkve ovako, gledajte ga. Ko zvonar, čekaj, ovako. E. Ko zvonar izgledam, ovako. Ju, vidi zadnjica. Kim Kardashian na aparatima. Kim Kardashian otišla u grobu, se prevreće. Ja sam je zamenila. Kanje bebo, javi se. Realno, kakva sam trenutno, ko međe da izgledam. Pa eto, na meni će da bude sve 50, ne mogu rukama da prođem, ali... imam osjećaj da ću da se ugušim. Znači, da mi neko dođe sad i ovako da me povuče, gotovo, doviđe. Kako izgleda svaki sultan od ribe koja peva žena od sultana? Niko ne zna ko se predstava i da ti udovoli žene od sultana. Nema odustajanja. Nema odustajanja. Ne. Sad osjećam se, znači, kao ono, u Game of Thrones. Ona kuća gde je Jon Snow. Starkovi. Znači, Starkovi dođu ovako kad im je hladno. Seci glavu, seci. Gledajte terasu i gledajte mene. Ja apsolutno... Ljudi, znači, ovo je najviše što ja mogu da izađem s terase. Gledajte ovo. Ja se ne zezam, ove su majice toliko ogromne da je meni zadnjica zapela. Znači, putiće mi vrata. Ja ne mogu da rizikujem ovaj namještaj da polomim. Tako da, juš to sam lepo. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovog challenge-a. Apsolutno sam ostala nepokretna. Tako da, ljubim vas, pozdravljam vas. Idem da probam da skinem sve ovo, pa da se opet kupam i sve iz početka. Ćao, ljudi! I ćao, ljudi, dobrodošli u drugi izazov, a to je obucite se slojevito. Danas je sa mnom moja drugarica, koleginica Nadica. I ona će pomoći da se ja obučam slojevito. Pošto ja se uglavnom nikad ne obučem slojevito, tako da ajde da probamo i to. Treba da navučem 50 stvari na sebe, tako da neka nam je Bog dragi u pomoći. Ivana, ne slušaš Nadu Macuru. Da, ali sad je pravo vreme da poslušate Nadu Macuru. Hajde, krenemo, brati. Pa. Hoću prvo da nalačim ove. Ajde, ne možeš, Kita. 9. Je li ovo 9 ili 10? Ne znam. Zaboga. Brojmo. Brojmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hello, hello. 10. Hello, dobro. Pozdrav ljude, ajde odmah. Ćao! Dobrodošla u slojevito, obucite za slojevito. Ti si obučena slojevito. Tako je. Da. Ne mogu ovo da obučim. Može, daj. Muka mi, steže mi vrat. Ovo uopšte nije... Ovo uopšte nije, znači ne pokušavaj ti ovo kod kuće. A sad malo duge rukave, jel? Postavit ću se sa lekarom ili farmaceutom za ovaj izazov. Ja sam morao da obučem i gaće, tako da smo pokrili još taj broj, generalno ispod smo s dugim gaćama i s šočevima, jer ne možemo stvarno sve gore da navučemo. I jako teško ćemo dođe u 50 stvari, pogotovo što sam ja već stvarno buckast i nema šanse. Čekaj.
ova si baja je, da kad se prošete... Ajde ovako, stavite mi još kačketi. Pevat će ti pesmu, ko te nije imao skupog još ovaj inače, dva. Ovo je idealna stvar ako želite se baviti švercom. Prenošenje garderobe iz drugih zemalja. Ovako može, ovako 100% jela ste znači. Eto, to! A ne mogu, brate, koči me, ne mogu da se... A tek će da te koči. Sledeći može se sedneš u auto, tamo ne vezi. Ne mogu sad da se pomerim. Sada ću da se prošli da umamo kroz gradić. Da ga malo poguram. Znači, ja sam sve stvari koje će da ponesem. Da, ja samo glavu mogu da pomeram, bukvalno. Ali te vrati, teška noga. Zatvori mi vrata i top. Inače, napred nije mogao da sedne, jer ne može da se zaveže. Korona safe. Ne može da uđe ni kroz jednu rupu. Sve su bezbeđe. To ti misliš? Ajde. Ovaj, kako se zavrećimo... Vodimo na nervno B. Da, vodimo se na nervno B, da pokušamo da mu skinemo ove sve stvari. Ja ako policija samo stavi, da znaju da nešto sa nam nije okej. Okay. Da bi nas pustili. Naravno. Tako. Kakva guza. Ljudi, ja ne mogu, znači ja govorim, ja ne mogu, ovo je maksimalno što ja mogu da uradim. Kako se gledaju ljudi, kao da si pao s Marsa. Dobro, nisam pao s Marsa. Ti si s neke druge planete. Realno, prokropljao sam se. Jesi stvarno? Jes. Preko noći? Svaka bi me poželjela sada. Ubikunem ti se, pogotovo u tim papučama. Bitni, ajde. Rec. Kakve transformacije se dešavaju, ljudi? Znači, kakve transformacije? Ćao! E, ajde dođite! Zaradi televiziju! Da pozdravimo! Ajde, čao! Vidimo se u sljedećem izazovu. Mi smo ovo kao nešto uradili. Nemojte ovo pušati kod kuće. Ćao! Zdravo, ljudi! Dobrodošli u sljedeći izazov koji je, kao što svi već znate, takav da treba što više odeće da se stavi na sebe, tako sam ja napravila opšti džumpus od moje sobe. Ok, i sad ćemo da vidimo kako ću da realizujem te izazove. Ne znam ni da li imam 50 slojeva, tj. 50 majica, šta već. Sad ćemo da vidimo. I ovaj top je moj prvi sloj odeće. I sad krećemo sa challenge-om. Deset. Jo Bože, ja se već na 10 gušim. Ja se kako ću još 10. 15. Ovo je baš super, inače, vežba za biceps. Sutra ću da imamo upalu mišića u najavi. 21. Idemo jako samo. 21. 21. Mislim da sad znamo kako onim bajamo u teretani, brate, koji ovako hodio, koji ne mogu da spuste ruke. Mi kakav već, a? 30. 30. Ja ne znam kako je ostalim ljudima, ali ja sam dobila upalu mišića. Majke mi, 41, šta je ovo sunce? Majko, mi je 43, mi sače. 3. Ja nemam pojma da li sam se zabrojala. Ovako smo na 43. Znači još 7 komada odeće. 5. Recimo. Ovo je stvarno hit. 45. Brat. A se ovo računa kad se ovako stavi, a? Ja mislim da nijem više dotok krvi u ruke. Ni do mozga. Ja više od 45 izgleda ne mogu da... Ne mogu postignem. Možda sam si zabrala, možda ima 50. Ali ja ne mogu dišem bukvalno, tako da... Ovo to je što je. Ovo sam uspela sve da strpam na sebe. Jo Bože, to je sve od mene. Ja ne mogu oko ni da izađem, zato ću bukvalno da se srušim. Kaput. Treba će mi samo na 300 godina da sredim celi haos. Poželite mi sreću.
Gde ste ljudi, sa vama je Filip. Za ovaj izazov imamo da se obučemo 50 slojeva gornjeg dela i da tako idemo po gradu, ali jedini problem je što imam faks za nekih sat i 15 minuta, a tako da se pojavim na faksu, stvarno želim da mi izbace, tako da... Ali, ići ćemo da vidimo reakciju moje majke kad me vidi tako obučenog. Hajde da krenemo. Uglavnom ovde imamo 5 komada po 10 majci, tako da hajde da krenemo. Dakle, ovde imamo sa nama prvu godinu, tako da ja već na sebi nosim jednu majicu, tako da to je jedan. Hajde da krenemo. Dva. Tri. Četiri. Već kreće onako da zateže malo. Pet. Šest. Sedam. Osam. Valjda osam. Devet. Ja ne znam šta radim. 10 komada. Vidite koliko je to debelo. Mislim, ne možete vidjeti sada, ali kao... 19. Ja se preznajavam već. Ajmo dalje. Molim vas, neko ovo screenshotuje. To je neko slika ovaj, nek mi pošalje na Instagram. Da vidim na šta liči. 30. I znam ko svinja. Pogledajte vi na što ja ličim. Ovo je 40 slojeva. Ja ako budem stavio još jednu majicu, ja... Prvo što ne može da mi prođe, drugo što ovo ću skinuti nikad. Treće, našao sam ovu jaknu. Tako da, bar da se računa kao... Tih 10 majci, šta znam, jer je debela. Sad idemo da prankujemo moje ukućane. Prvo idemo da vidimo reakciju mog brata. Polako, ja ne mogu da dišem. Pogledaj. Šta imaš da kažeš? Teram se iz svoje sobe. Na što ti liči, majke ti? Kako izgleda? Kao čarupani pevac. Kao čarupani pevac. Hvala. Ali dobro, barem izgleda, a? Ma da, nego mi je smešno zato što ti je gorano, da kažemo, debeljuškasto dole, ko odrano pila. Je, hvala. O čarupani pevac. Sad idemo da prankujemo mamu, da vidimo što će ona da kaže, tako da, ajde. Mama! Mama! Evo sad će, čekajte, gledajte. Moramo do nje. Na šta liči? Pa je ja se ugojio preko noći, je. Tako da, da, to bi vam bilo to, nadam se da ste uživali, ja ne znam kako ću joj skinem sad ovo. Zbog tebe, ona s kojom živim, tuje i pije. Moram da krenem na faks i nadam se da je bilo okej. Družimo se u sljedećoj epizodi. Bye. Kukala mi majka, ja ne znam kako ću ovo sve da obučem, evo ide, znači ovako, ja imam jednu sad ovu majčicu, sad idemo, oblačim drugu, ja ne znam kako ću ovo sad uspom, ja stvarno ne znam, ovo je, ne da ne izvodljivo, znači ja već ovo ne mogu da nosim, ajde ovako, idemo jedna, idemo druga, znači ja stvarno ne znam, izazov je, mislim da je ovo najjači izazov koji ćemo ikada imamo, ali dobro, evo idemo sad druga, tri majčice, sad idemo, četvrta, znači katastrofa, katastrofa, braćo, katastrofa.
katastrofa. Evo idemo treća. Ovo je sedma, ili da? Zaboravila sam. Znači, momena da se prebrojim je. Vidite ovo, ja nisam ni do pola došla. Tobe continuet. Znači, idemo, brojimo koliko sam puta rekla katastrofa. Ovo može da uđe. Jao, mama, izvini ako ovo pocepam. Nadam se da neće li. Preto, gledaj, vidi se svesni. Ja se iskreno nadam da napolje... da je napolje minus 10. Evo ga, 21. Ja još nisam ni do pola došla. Alo! Au, brate. Evo ga, 25. Idemo. 30. Sedam! Dijana, prizadaj da se smeješ više! Znači, meni ruke ovako vise. Znači, ja ne mogu da ih skupim, na primjer, nego ovako. E, što Tijana kaže, idem kao obezbeđenje neko. Ja sam obezbeđenje! Bam! Šta je bilo, bre? Alo, miševi! Šalim se. Evo, 40. Jedan, ja ne znam odakle meni više ideje šta da pričam dok ovo snimam, znači odakle meni je ovoliko reči. Svišti se kako sam bila lepa na početku videa? 40, pa ja se sećam. 40, evo 44, da. Ovo će bude problem. 40, šta ako meni sad ne uđe ruka ovo? Puče nešto, jo! 40... 4... Ljudi, još 6! Čakaj, jo! Ljudi, 50! Mnogo loše, ja očekam šta idem da šetam ovako, majke mi, jao! Ajde, nastavljam posle da snimam kad krenem u šetnicu. Mama! Kao da se širim, ima neko da me isprebija, će mi kaže šta se širiš bre, a ja da sam se širim. I ovako pada, majko mu. Moje mama i tata toga gledaju emisiju i mene ovde, u pozonu. Šta smo stvorili bre? Ona smo starici, čekamo bus i još uvek me neko čudo ne gleda. To mi je onako malo zabrinjavajuće pravo da vam kažem. Verovatno se plaši sve će da zove ludnicu, 100%. Vidimo se u Lazu Lazarevicu. Previše čudno to što mene i dalje niko ne gleda čudno. Gleda prečudno. Tata čujem. I idemo sad u uše da se šetamo. Meni nije dobro koliko mi je to. To puti udar ima da će. Znaš šta, ja uvek guram ako više vuci i vučem ako više vuci. I momci su mi rekli da izgledam kao kocka. Gle, ja baš ne izgledam kao kocka. Onda mi je Tijena rekla da izgledam kao Sunđer Bob iz pravog života. Ljudi su ili me ne konstatuju uopšte, znači ne postojim, ili ako su me već, jao, ako su me već konstatovali, ja sam ih pitala da li želite možda da snimite video sa mnom, oni su rekli da ne žele, tako da, eto, mi se sad vraćamo, tako da ćemo sad i to da snimimo, vidjet ćemo ovde usput ako neko hoće da se snimi sa mnom, tako da to je to. Stigla sam napokon kući. I sve vreme imam osjećaj kao da nosim neki ranac. Ne znam zašto i mnogo mi je loše, znači toliko stvari. Sad ću ja ovo da skinem, Tijena moraš mi pomogniš ovo da skinem, ja ne mogu sama, evo krećem jedno po jedno. Ajde vuci, života ti. I to je bilo to ljudi, ja sam sve skinula, hvala Bogu, znate kako se sad osjećam? Znači ja konačno mogu da dišem. Inače ovdje imam ožiljke, ja. Hvala, imam ožiljke ovdje, katastrofa. Pogledajte mi ruke, ne znam da li se to vidi. Katastrofa. To je bilo to ljudi, nastavite da gledate Sick Show. Čekamo zajedno sljedeću epizodu, tako da vidimo se svakog utorka. Zaboravila sam koliko časova, ali dobro, gledajte nas. Ljubim vas.